Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grbovoja. Radimo dalje naš serijal koji se zove Znanja o duši i svesti, dakle da svi spoznamo nešto više. Prošli put smo govorili o znanju i da je znanje prelaz iz svesti u dušu, a onda važi i obratno, prelaz iz duše u svest. S obzirom da mi vidimo šta se dešava zadnjih dana i kakva je situacija u Srbiji, na to ću se posebno osvrnuti i planiran jedan kao mini seminar u nedelju. I ja vas molim da tome prisustvujete, da neke stvari pojasnimo sa pozicije duše i sa pozicije svesti, da razumemo dublju osnovu svega toga. Inače, ovo sada i ovaj serijal koji snimam na YouTube-u se odrađivao po 5-6 dana unapred. Dakle, klipovi su već bili pripremljeni. Tako da, evo, daćemo osvrt na tu temu i odradit ćemo, duboko verujem, ako i vi budete hteli tome da se priključite, da odradimo da se takvi događaji nikada više ne dese nigde. Dakle, sve zavisi od nas i od toga da li ćemo mi deliti ove materijale o istinitim znanjima Boga, da li ćemo hteti zajedno da upravljamo, jer upravljača je još uvek malo, a zlih događaja je jako puno. Dakle, svi mi imamo i svoje privatne živote, i porodice, i milion obaveza, i niko nema vremena od nas da gleda po 5 sati dnevno jasnoviđenjem šta se dešava u kom gradu, u kojoj državi, da upravlja za to dok se zlo širi. Dakle, da se zlo ne bi širilo, potrebno je što više nas da bude u upravljanju, pa neka to budu najjednostavnija upravljanja, da se vi pomolite Bogu i da dopustite Bogu da uđe u svaku poru vašeg tela, ličnosti, društva, događanja i desiće se promene. Ali hajdete, više o svemu tome ću reći u nedelju i molim vas da podelite to i vašim prijateljima, poznanicima, vašim najmilijama, po društvenim mrežama, naravno ako to želite, ako smatrate da je potrebno da svi zajedno učestvujemo u sprečavanju bilo kakvih nemilih događaja u budućnosti. Jer znate, sve što je nama skriveno, Bogu je otkriveno. Sve što nas ovako muvaju i lažu preko medija i postavljaju nam potpuno suprotne stvari u um i prave nam kašu od svesti, to kod Boga ne biva. Kod Boga je sve jasno, kod Boga je sve otkriveno i mi konačno treba svi da imamo ista ta istinita znanja preko svoje duše i naravno da to i naša svest prihvati. A kako ćemo to odraditi, to ću vam vrlo jednostavno objasniti i uputiti vas naravno na sve ono što možemo svi odraditi, veoma jednostavno na dnevnom nivou da bi se ovo sve sprečilo što se dešava u današnje vreme. Dakle, ako mi radimo po ovim tehnologijama, mi ćemo imati zaista prelaz znanja iz duše u svest, istiniti znanja jedinog Boga, a onda i materializaciju tih znanja i iskustvo povodom tih znanja i svesti da se vraća u dušu i onda ćemo u svesti imati prikupljena istinita znanja i dolazi do preobražaja strukture svesti, dolazi do čišćenja DNK vašeg roda, dolazi do toga da svi u vašoj porodici, u vašoj okolini imaju veliku korist od vašeg spoznaje. Čak i ako ne budete dublje ušli u učenje, svi će imati ogromnu korist, jer razumevanje same materije vas vodi u istinito polje, u polje jedinoga Boga. Znači, znanje je kontakt svesti sa dušom. Zašto se sada dešavaju ovakve nemile stvari? Pa zato što su nam data neznanja i kroz obrazovanje i kroz medije, što se veruje lažnim autoritetima. I mi tu imamo problem jer naša svest nema kontakt sa dušom. Čim svest nema kontakt sa dušom, a ima kontakt sa manipulacijama i lažima,
onda imamo ova stanja koja smo doživjeli ovde ili bilo gde drugde na svetu, jer, znate, zemlja je postala planeta nasilja i ratova. Bog je namenio za zemlju da to bude raj, da to bude večna ljubav. I takva je zemlja u početku i bila, dok nije okupirana jednoga dana i dok nije čovek poverovao u laži oni koji su stigli na zemlju i počeo da živi odvojen od Boga i počeo da stari, da umire, da boluje. A kao što vidimo danas, su bolesti duševne, jako rasprostranjene, a o duši nauka ne zna ništa. Baš ništa. Oni nazivaju psihosomatske bolesti duševnim bolestima, a nemaju znanja o duši. E sad zamislite nešto nazivati tim imenom, a ne znati ništa o tome. Koliko je to tek neznanje u globalu, što se tiče ove materije. Dakle, na nama sada jeste, pa ja bih rekla i obaveza i odgovornost, da spoznamo ta znanja iz duše, da ta znanja u stvari stalno prebacujemo u svest, da to materializujemo, da tome naučimo našu decu, jer to je jednostavno. Tu nema, znate, komplikacija i složenosti. Sve što je jednostavno vas vodi ka rezultatima brzim, ali potrebno je da se materija Grabovoja raspakuje. Raspakivanje materije kod njega je jako teško, jer on piše tim svojim naučnim novim vokabularom jasnovica, naučnika jasnovica koji sve vidi. Dakle, on kaže kada predaje u sali gde je hiljadu njih i samo ga jedan razume, a u Rusiji je bilo u tom prvom periodu su bili oni sa po 3-4 doktorata. Tu nije bio običan svet. E pa kad oni nisu razumeli šta ćemo dalje da pričamo. I on se obraća o tom jednom i kad su ovi drugi govorili mi ništa ne razumemo, mi se osjećamo fantastično i prijatno nam je i radost nam je u duši, ali mi ništa ne razumemo. Onda im je on odgovara, ovaj jedan u sali razume, pa će vam on raspakovati znanja dalje. E sad vidite, prošlo je toliko puno vremena, naravno u Rusiji niko nije raspakovao znanja, znanja sam raspakovala ja, bukvalno sva. I znanja se i dalje raspakivaju, jer vi ne možete ovde dobiti večnu istinu u jednom trenu, prosto naša svest nije za to pripremljena, nego se istina otkriva sloj po sloj, sloj po sloj. Znači, vi dolazite u stvari do sve dubljih i dubljih istina, do sve dubljeg raspakivanja materije, kada možete onda ostalim slušalcima preneti to duboko razumevanje da svima bude jasno. Znači, da se dođe do tog momenta da predavač to može da uradi, to je minimum 15 godina bivanja u ovoj materiji. I plus toga debeli rad duhova na sebi decenijama. Dakle, nije lako doći do raspakovanih znanja. Sada kada sam došla, želim to da vam prenesem, da to razumete. Kad imate razumevanje, lako ćete vi raditi sa svojom dušom. Lako ćete vi onda strukturirati svoju svest. Lako ćete raditi upravljanja. Vrlo lako. Ali kad imate razumevanje. E sad, kad vi razumete materiju, da li ćete vi da upravljate ili nećete, to je već na vama. Svi imamo slobodu volje. Ja ću vam samo reći da smo mi došli u jedan period vremena kada ja konkretno vidim kod mojih prijateljica koji se itekako bave nekim drugim duhovnim radom i koji su izuzetno dobri ljudi, prijatelji, kako ja kažem, čoveci, baš dobri, plemeniti, oni nemaju potrebu da upravljaju za makro spasenje. Oni kažu neka svako upravlja sam za sebe. A onda kad ja posmatram recimo šta se desilo u mojoj porodici, evo samo da uzmem deceniju unazad i deceniju unazad u njihovim porodicama, one nekako nazaduju, a moja porodica raste iz sve snage. Zbog čega? Samo zbog rada za makro spasenje. Samo zbog toga. Znači, verujte vi kad radite za makro spasenja, to je za celo fizičko telo jedinog Boga, za ceo svemir i celo fizičko telo jedinog Boga,
Vaši problemi, zadaci i ciljevi se rešavaju u hodu veoma lako. Veoma lako i vi ste ushićeni i srećni, imate tu radost koju vam niko i nikad ne može oduzeti. Jer nađete mi jednu jedinu profesiju na ovom svetu koja će vas držati u stanju radosti 24 sata dnevno. Ne postoji. To samo postoji onda kada imate kontakt sa dušom i kontakt sa Bogom i kad stvarate i kad se radujete i kad vidite da činite dobro svima i da svi napreduju i da dobiju rezultat. Ostvaruju prosto mnogi svoje ciljeve i onda je to ogromna radost. Dakle, imamo sad obuku koju sam ja nazvala DIS 511, to je duša i svest, usklađeno dejstvo duše i svesti, je to u stvari pun naziv. I od pre 2 meseca su sad obuke novoga tipa, primati individualni pristup, razumevanje i rezultati. Znači, pre je bilo samo da se prenesu seminari, da se što više toga prenese, ali narod je jednostavno čekao vreme kad će sledeći seminar, sledeći i nisu upravljali. Onda sam krenula da radim prakse koje sam nazivala podrškama i tu se isto videlo da pojedincima fali to razumevanje materije, ali vi ne možete doći do dubokog razumevanja bez toga da vam Bog to otkrije. A to je jedan zaista veliki napor i rad. Kako kaže Grabovoj, potreban je ogroman napor da bi se raspakovalo učenje. E sada, kad sam ja uvidela da treba da radim te mini duboke, mini seminare koji se tiču dubokih tajni svemira, onda je razumevanje krenulo na mnogo dubljem nivou, rezultati su brži i napredak je viden. I onda sam uvela još i pristup 1:1, rad, i sad to ide fantastično. Međutim, koliko ćemo mi moći da pokrijemo ove pristupe 1:1, za sad možemo, u budućem periodu, pravo da vam kažem, ne znam, jer mi nemamo toliko licenciranih predavača koji su obučeni kod mene i koji su najbolji što se tiče ove materije u celom svetu i boljih nema, u to ćete se i sami uveriti, jer se na obukama kod mene vrlo intenzivno radi za tu licencu i oni su već na polovini obuke osposobljeni za, i za individualni rad i za grupne obuke. Ali imaju znanje. Znači, bez znanja ne može ništa da se uradi. Dakle, mi stvaramo sada tim trenera, znači vrlo osposobljeni, koji rade po mojoj metodologiji, jer Grabovoj je rekao da ovo kako ja radim, da to treba tako preneti na ceo svet, da bi se učenje brzo raširilo. Dakle, ja sam predvidela da ovde radim 10 dana kratke klipove svakodnevno i to će biti još par dana i oni se tiču duše i svesti. I zašto čovek negde samog sebe koči i ne napreduje ka željenim rezultatima brže? E sad ide ta objava, znači, za koju sam vam već rekla na početku, da ću dana 14. maja, to je nedelja, u 20 časova na ovom YouTube kanalu uživo dati kao mini seminar na temu usklađivanja dejstva duše i svesti i dubljem razumevanju sebe i svojih mogućnosti i zašto smo došli na ovaj svet i zašto nam se dešava sve ovo nemilo što vidimo oko sebe. Ja vas molim da obavestite što više vaših najmilijih prijatelja, poznanika, da prisustuju uživo ovog 14.5. 2023. jer zaista svi možemo zaštititi i sebe i svoje najmilije ako imamo ova duboka znanja jedinoga Boga i napuniti kolektivnu svest sa svetlošću da se nikada više ne desi ni jedan masakr, teror, teroristički akt i ne daj Bože rat. Ništa od toga. Dakle, ali trebamo da imamo razumevanje i da znamo zbog čega se to dešava. Sve ovo što se objavljuje po medijima, to je sve sekundarno, tercijalno, maltene nebitno. Ono što je najbitnije, to je da mi dobijamo istinita znanja iz svoje duše.
Znači, znanja koje daje Bog. Jer vi svaki put kad dobijete ta istinita znanja, vaša svest se puni tim znanjima i onda su i deca i odrasli zdrave svesti. Ne može da se desi ništa negativno. I zbog toga ovome treba da naučimo i svoju decu, naravno. A deca ovo prihvataju vrlo lako i dobijaju fenomenalne rezultate. Nama treba, recimo, za nešto da uradimo, treba nam 10 dana. Detetu treba bukvalno 2 minuta. Dete kad naučite da radi sa sferama, on recimo glavobolju roditeljima, baki i deki reši za 2 minuta. Ono što ne mogu lekovi da im reše, bioenergetičari, niko, dete im to reši za 2 minuta. Zašto? Pa zato što deca veruju. Nisu ih još toliko iskvarili i napunili im svest neznanjima. Ako im date istinita znanja i da ta znanja stalno dobijaju iz duše, ta deca će biti fantastična i nikad im se neće ništa loše desiti. E zato trebamo mi svi ovo da znamo. Pa vas molim, ja ću pripremiti taj kao mini seminar, potrudit ću se zaista da vam to onako iz duše i duboko, iz najveće ljubavi prema celom svetu, prema Bogu, prema svakom detetu, prema svima nama, da dam to raspakovano znanje, da ga razumete, jer kad imate razumevanje, ne može vam se desiti ništa negativno. Znaćete sebe da zaštitite. A vaša duša će vas uvek štititi i Bog koji se nalazi u centru vaše duše. Dakle, naš šesti deo je bio um. Znači, ponovila sam da je znanje prelaz iz svesti u dušu, a važi obrnuto, znači iz duše u svest. I rekli smo da u svesti postoji neki element, znači jedan deo koji periodično kao da svraća u skrovište duše i tamo crpi informacije i vraća se prosvetljene. I o tome smo razgovarali i rekli smo da zbog toga, kada imamo taj proces konstantan, dolazi do preobražaja strukture svesti zbog stalnog kontakta svesti sa dušom. I ovde je jako bitno da znamo kada znanja dobijamo na taj način, da se menja DNK našeg roda, menja se DNK naše dece, menja se sve i izlaze samo na pozitivan put razvoja. Vidite koliko je važno ovo znati. E sad, realizacijom znanja se bavi um, a da vidimo kako. Evo što kaže Grabovoj za um. On kaže, um je način, sredstvo reakcije na informaciju, na spoljašnji uticaj. Kako reakciju na informaciju, na spoljašnje dejstvo može imati bilo koji objekat? To znači da se pojam uma može proširiti na bilo koji objekat. E sad, za one koji nisu učenju pa ne znaju, sve oko nas je živo, ne samo ono što je na biološkoj osnovi izgrađeno. Pa znači i taj automobil, i ta zgrada, i sve što vidimo oko nas, bukvalno ima reakciju na informaciju koja dolazi iz kolektivne svesti. To upamtite. Dakle, mi kada punimo kolektivnu svest sa svetlošću, to se širi na sve postojeće. Ti objekti i taj auto i ta zgrada i bilo šta drugo što uzmete, oni će vas štititi. Jer će u njima će biti koncentrovana svetlost jedinog Boga. E sad ovde ne govorimo o drugim objektima. Kaže Grabovoj, ovde ćemo samo govoriti o umu čoveka. Pri tome mi se posebno interesantnim čini, kaže on, razmatranje karakteristika uma u razvoju. Prilikom vaskrsavanja, u procesu vaskrsenja, um se formira od ćelijskog nivoa. Formiranje uma se odvija, razume se, na nivou duše. Dakle, vidite, formiranje uma ide na nivou duše ili sa nivoa duše. A
A sad zamislite formiranje uma deteta koje ima 13 godina i koje izvrši masakr. Kako se formirao njegov um? Sa kog nivoa? Pa nije sa nivoa duše. Sa tog nivoa nije. Jer vi kada formirate um deteta sa nivoa duše, on je večni stvaralac i večno je zaštićen i u večnom jedinstvu sa jedinim Bogom i nikad ne može ništa da mu se desi loše. E sad vidite dalje. Um se polaže informacija o stvaranju svakog elementa ćelije, čak i svakog mikroelementa, atoma, jezgra i elemenata još dubljih nivoa. Um može da posluži kao opredeljujuća karakteristika objekta. Naprimjer, ako probamo da ćeliju ubodemo iglom i ona tome počne da se protivi, onda tu ćeliju možemo nazvati umnom u poređenju sa onima koje pokazuju manje aktivno suprotstavljanje ili se uopšte ne suprotstavljaju. Um se može razmatrati kao pojam koji objedinjuje dušu, duh, svest i telo. Zamislite vi danas kada postoji takvo vršnjačko nasilje svuda, ali baš svuda, kako je formiran um te dece koja se ponašaju kao nasilnici? Kod njih je ličnost u potpunosti razbijena i razjedinjena. Nema objedinjenja ni duše, ni duha, ni svesti, ni tela. Ničega. A pogledajte sada ako ste dete recimo stvorili po večnim tehnologijama doktora Grabovoja i to 3 godine pre rođenja ste radili dolazak tog deteta na svet, kod te dece je objedinjena duša, duh, svest i telo. I ta deca se razlikuju bukvalno po svemu od dece koje se rađaju na drugi način. Ove dece ima već puno u Srbiji, ja svedočim tome. Znači imamo i 12-godišnjake i 10-godišnjake i mlađe. I ja imam 2 člana u porodici, 9 godina i 5 i po, skoro 9 i 5 i po godina. I pričam vam iz ličnog iskustva. Znači vi kada radite od tog početnog stvaranja ćelije, tela, fizičkog tela, budućeg člana vaše porodice, radite 3 godine pre rođenja deteta. Ako se dete već sad rodilo i živi, vi to možete da uradite i sada. Radite po knjizi obrazovni sistem doktora Grabovoja. Objedinjeni sistem je nešto drugo, to je druga knjiga. Znači, obrazovni sistem doktora Grabovoja. Po toj knjizi radite, čitate, jednostavno razumete, trudite se da razumete kako čitate na glas, jednostavno prenosite svom detetu to. Samo kažete to prenosim svom detetu u njegovu informativnu matricu. I njegova informativna matrica počinje da se ispravlja. Ali, o svi mi koji smo radili 3 godine pre rođenja deteta, mi smo stvorili decu koja imaju objedinjenu dušu, duh, svest i telo. Sve ovo danas što se dešava sa decom, sa društvom, pa i sa odraslima, problem je u ovome. Znači, njihov um je potpuno razbijen. Nema objedinjenja u ličnosti. Ličnost čine duša, duh, svest, telo, znanja i direktan kontakt sa Bogom. A mi odavno smo iz obrazovnog sistema sklonili znanja o duši, sklonili smo i ta najdublja znanja o svesti, o duhu se isto ništa ne govori, a telo je kao materijalno i treba o tome se vodi računa. Ali materija je već posledica, a mi treba da radimo sa uzrokom. Mi treba da radimo sa informacijom, a ne sa posledicom. Znači, vi kad god uzmete informaciju bolesti i radite sa uzrokom, vi ćete informaciju promeniti u informaciju zdravlja. Ako stalno radite se sa materijom bolesti, kako ćete se iseliti? Teško, zato što se svest ne menja. I onda se zbog toga te složene bolesti teško rešavaju u kratkom roku, a sve može da se reši brzo. Dakle, umu se odvija raspoznavanje i objedinjavanje objekata po načinu njihove
stresne reakcije. Još jednom ćemo ponoviti da je um sredstvo reakcije na informaciju na spoljašnji uticaj. Ako je um, evo vratit ću se opet, ako je um deteta objedinjen po normi Boga, objedinjuje dušu, duh, svest i telo, bilo kako sredstvo reakcije na spoljašnji uticaj će biti norma. Neće biti ni slučajno da uzme ni hladno, ni vatreno oružje i da na taj način rešava neke traume nagomilanih vršnjačkih nasilja koje traju godinama, ako je to u pitanju. Mislim, sve možemo da uzmemo pod znakom pitanja. Ali, ako mi sada ovo razumemo, a mislim da smo svi razumeli, da ako mi objedinimo dušu, duh, svest, telo, znanje i direktan kontakt sa Bogom, imamo zdravu ličnost koja je uvek zaštićena i koja ima samo pozitivan put razvoja. Pa zar to nije ono što svi želimo? Pa hajdete sad, ako svi to želimo, da ovu materiju spoznamo. Nije ovo teško. Ova materija što se tiče duše i svesti, ona jeste obimna, zaista je obimna, ima jako puno seminara. Ali ja ću izvući najvažnije stvari. Hoću da vam prenesem to najbitnije, da razumete, u nedelju ću to uraditi. Molim vas, dajte da nas bude što više. Jer to u nedelju kad budem radila uživo, vi ćete moći da me pitate šta god želite i ja ću direktno uživo da vam dajem odgovore. I nadam se da ćemo to raditi iz stanja najveće ljubavi i pomoći jedni drugima da razumemo ovu materiju, ali sa one istinite strane, onako kako duša to raspoznaje, kako Bog to vidi i raspoznaje. Da na taj način razumemo današnje dešavanje, da se pokrenemo, da razmišljamo drugačije, da upravljamo i da dejstvujemo drugačije. Grabovoj dalje kaže, treba primetiti da je problem vaskrsnuća u značajnom stepenu takođe i problem uma. Ako je čovek umu dovoljno razvijen, onda mu se vaskrsenje ne čini kao nešto neobično, on nalazi da je ta pojava prirodna. Tako isto i za sa besmrtnošću. Ako čovjek shvata besmrtnost kao normalno stanje, to govori o tome da je um tog čovjeka veoma dobro razvijen, u datom slučaju se čak može reći da je njegov um odraz večnosti i tvorca. Ovog momenta ja mogu da vam kažem da u Srbiji ima preko 100.000 vaskrslih, ali vidite da mi o tome ništa nemamo u medijima. Mi ništa nemamo u kolektivnoj svesti objavljeno o tome. A vidite, večna deca koja se rađaju i vaskrsli, oni će doneti ogromnu dobrobit Srbiji. A uvek je najcrnje presvitanje. I koliko je god nama bilo teško, meni je bilo jako teško, to moram da vam priznam, da sam se jedva malo dovela u red, da mogu da funkcionišem, jer niko nije imun na takva događanja. Mi smo prosto biće empatije i ljubavi. I najosjetljiviji smo kada su deca u pitanju. Nije bitno čija su deca, deca su sva naša. To je jednostavno nešto što je božansko. Znate kako su naši stari govorili? On kaže, nije dete moje, dete je Božje. Bog mi je dete pozajmio na vaspitanje i odgajanje. Meni to nekad nije bilo jasno. Evo, danas mi je jasno. Kako vidim šta se dešava i koliko se stvari dešava, jasno mi je. E sad vidite da je ovde bilo mnogo više uključenih u upravljanje i da smo mi radili upravljanja kao što smo bili krenuli kad je bilo morona, već znate, i kad smo mi te kako upravljali, jer nas nije bilo dovoljno, ne bi se ovo nikad desilo. I ne bi se mnogo stvari desilo. Ali još uvek nekako je narod uspavan. Da smo mi tada, eto, u tom periodu uspeli mnogo toga da uradimo, mi bismo danas već imali centre za vaskrsle,
Mi bismo već danas bili zemlja poznata u svetu, a i region i okolne zemlje, jer tamo ima jako puno upravljača, izvrsnih upravljača. Pa bi se centri za vaskrsavanje otvorili već svuda, bar po jedan bi bio u svakoj državi, pa da vidite kako to menja stanje kolektivne svesti. Pa ne bi niko mogao da preti sa smrću nikome, jer taj isti bi se mogao vaskrsnuti odmah. Ali kad se vaskrsava? Onda kada kolektivna svest počne u to da veruje. E ta tek vaskrsli izlazi bukvalno u javnost. Tek tada. Zbog čega bi oni dolazili i govorili o svom vaskrsavanju javno i bili ismevani i bili proganjani kao što su bili u Rusiji? Oni to neće. Žive svoj život kao što živimo i svi mi i čekaju trenutak kada će kolektivna svest biti na dovoljno visokom nivou da mogu da izađu u javnost i o tome da pričaju. A do tada oni intenzivno rade na vaskrsavanju čitave svoje loze i genetske linije. Tako da vaskrsli će biti sve više i više. Sad, da li se to nekom sviđa ili se ne sviđa, to uopšte nije bitno, to je program Boga. E sad, da li ćete vi shvatiti da je besmrtnost normalno stanje ili nećete, to opet zavisi od vas i od vaše svesti. Jer ako mi znamo da smo ćelije u telu Boga i da je Bog večan, onda su i ćelije u njegovom telu večne. Nas Bog nikad ne vidi kao smrtne. Jer vidite sad, koliko god mi ovde tragično sve shvatamo, da li vi mislite da to Bog shvata tragično? Ne, mi smo za njega svi večno živi. I po njemu niko nikad ne može ubiti ono što je on stvorio. Samo se seli u drugu ravan. I sa čim bi to mogli porediti? Pa evo sa ovim video igricama. Ovo što deca igraju. Oni tamo ubijaju čuda, rade u tim video igricama, kao nema veze. Nema veze, kao eto, malo su se igrali sad, dva, tri, pet, pa posle bez tih igrica ne mogu, pa bez tog ubijanja u virtualnom svetu ne mogu. I oni smatraju su nešto negativno učinili. Pa ne. Prosto im je to virtualni svet. Pa vi mislite da drugačije Bog shvata ovaj naš maloumnički život? Za njega smo svi večno živi. A to što će neko ovde da se igra i da uzima oružje i da pravi ratove i da pravi čuda, Bog sa tim nema ništa. To je stanje svesti. Neko je pristao da bude u vojsci, neko je pristao da proizvodi oružje, neko je pristao da bude trgovac tim oružjem, neko zarađuje ogromne pare na tome. Znači, to je jedan čitav lanac. I to je slobodna volja. I onda se mi čudimo zašto se ratovi stalno multipliciraju. Naravno da se multipliciraju zbog onih koji su na vrhu, ali oni su svi taj lanac pokrenuli i onda je mnogo njih u toj spirali pronašlo interes i u toj ratnoj industriji. I onda mi imamo ovo što danas imamo. A vi mislite da je to za Boga realno? Ne. Za njega je samo realno ono što je on stvorio, to je večni život. Večni život, ništa drugo. Tako da bilo bi dobro da što pre razumemo ovu materiju, da što pre razumemo ovo učenje koje je dao Grabovoj, da što pre izađemo iz ove matrice zla, a izlazi jedan po jedan čovek. Ako bilo ko misli da će ovo kolektivno da se desi izlazak odjednom, neće. Ovo je rad pojedinačno svakog na sebi. Pa kad to pređe određenih 50%, 52%, 55%, 60%, 70%, onda će se širiti daleko, daleko brže. Da li smo mi blizu u Srbiji do tih nekih preko 50%? Jesmo. Evo, ja ću vam reći da jesmo. Ali dajte da uložimo dodatni napor da to odradimo brže. Jer ne upravljamo mi samo ovde u Srbiji. Iz regiona celog upravljaju sad zajedno sa nama zbog svega ovog što se desilo. I to zaista svi upravljaju iz stanja najdublje ljubavi, verujte mi. Pa ja imam negde oko 1.000 njih na grupama gde upravljamo non stop. I to su obučeni oni koji su već dolazili na seminare i oni koji se obučavaju za licencirane predavače, koji su na drugim obukama i tako dalje. Dakle, mi znamo da upravljamo, a nas je malo. Znači, zamislite 1.000 upravljača
Recimo za deceniju. A zamislite za deceniju da imamo 100.000 upravljača, a nemamo ih. Da imamo 100.000 upravljača, ni jedna negativna stvar se više ne bi mogla desiti. Ništa se ne bi moglo negativno desiti. Jer prosto svest je najčvršća materija koja postoji u celom svemiru. Ne znam da li to znate. Misao i svest. I to vam je tako. Znači, kad to znate, onda znate sve. To imate i kod Moldaševa, onog čuvenog oftalmologa ruskog, gde on jasno govori u svojim knjigama. I kaže, kad su išli, ja mislim na Tibet, da su išli, u pojedine pećine nisu mogli da uđu, jer su tamo bile mumije drevnih, visokosvesnih, od pre 15-20 hiljada godina. I kako je ko zakoračio, tako je momentalno padao mrtav. Šta je štitilo tu pećinu? Svest tih visokosvesnih. Amerikanci kako su bahati, već znate, pa će oni da uđu i svi su ostali mrtvi. Ne možeš da prođeš to. Prosto ne možeš. Znači, svest je nešto što je najčvršće u čitavom svemiru i ovde pričam o visoko oboženoj svesti. E, kad narod to ima, ne treba mu nikakvo oružje. Ništa mu ne treba od toga. Jer vi sa svojim upravljanjem, sa svojom svešću i ljubavlju držite polje večnog mira i večnog stvaralaštva za celu populaciju. Dok se svaki pojedinac ne probudi, jer svako treba da razume da smo svi večni, da svi nauče tehnologije vaskrsavanja, da svi upravljamo i da činimo jedni drugima dobro. Dakle, vidite, besmrtnost treba da shvatimo kao normalno stanje. Onda je to odraz večnosti i tvorca. I Grabovoj kaže, gore sam odredio um kao strukturu koja objedinjuje različite elemente po tehnologiji i njihove reakcije. I sada tome dodajem još i sledeće. Um je i organizujuća struktura za dostizanje ciljeva, za dostizanje uopšte čega god. Ali koji um? Pa evo ovaj o kojem smo rekli, da bismo mi sve brzo mogli da postignemo i na kolektivnom planu. Na ličnom planu ćete vi to brzo ostvarivati. To ide brzo. Sad se to već baš ubrzalo. Ali um koji objedinjuje dušu, duh, svest i telo, i način reakcije tog objedinjenja svih delova ličnosti, um organizuje sve najbolje za čoveka, sve najbrže. Vi možete dostići šta god hoćete. A treba da naučite i šta je duša, duh, svest, telo, znači postoje posebne partije, učenje o duši, pa imate dušu Boga, pa učenje o duhu, učenje o svesti, učenje o telu, pa telo čoveka, pa telo Boga, ima tu koliko god hoćete seminara, ali dajte da se prenesu bar one osnove da narod osnovu razume. Znači, um se može posmatrati kao mehanizam postizanja, kao sistem postizanja. Na primjer, vaskrsnuće ili besmrtnosti ili bilo čega drugog. I naravno, više o tome ćete imati u ovoj knjizi. Ova knjiga je jako važna da je svako ima u svom domu. Vaskrsenje ljudi i večni život, od sada naša stvarnost. Više o tome, znači u ovoj knjizi, a nabavka ide na 060725-2929. I naša sledeća tema je ko organizuje vašu misao. Pa hajdete da se potrudimo da našu svaku misao organizuje duša. Pa kada duša organizuje našu misao, onda ćemo da vidimo kako te misli idu u svest, a logika i svesti vrši materializaciju u najkraćem mogućem roku. Pa se to tiče i zdravlja, i obilja, i finansija, i porodičnih odnosa, i izlečenja, i vas, i članova porodice, i svega. Pa ćemo malo dublje o ovome da razgovaramo sledeći put. Naravno, ovo su sve kratki mini neki odeljci. Ovaj danas traje duže zbog ove situacije koja je bila, jer sam vam rekla već da sam ove prethodne klipove snimila ranije, pre tih događaja. I onda to nisam mogla da prekidam. A pravo da vam kažem, možda i bolje tako, jer
ko zna šta bi sve rekla, što bi bilo neprimereno. I ovome kanalu. Ovako je prošlo nekoliko dana. Potrudila sam se da zaista potražim od Boga jedan duboki duševni mir. Dobila sam ga, ali da je lako, nije lako. Da vi gledate decu bez empatije, da gledate jedno bezumlje kod dece, da se gleda to nasilništvo koje je nenormalno u tim godinama, još i nenormalnije što to roditelji ne sankcionišu, jer kako su deca nevaspitana, takva koja maltretiraju druge, tako su i njihovi roditelji još nevaspitaniji. Jer to se sve nosi po genetskoj strukturi. Nije samo da društvo prevaspitava decu, prevaspitava, naravno. I mediji, i školstvo, i sve ovo što se gleda po medijima, ali i tekako i roditelji koji ne obraćaju pažnju. Znači, nevaspitani roditelji imamo nevaspitanu decu. I to je tako prosto. Kad se roditelji budu vaspitali, i deca će momentalno postati vaspitana, jer sa ovim tehnologijama kad vi upravljate i kad ste u jedinstvu sa Bogom, vi momentalno punite kolektivnu svest i čistite vaš DNK. Ne treba vama da pričate sa detetom milion sati. Ono se menja. Kako se menjate vi, tako se menja dete. E, to je ono što je dobro u ovom upravljanju, jer vama pomaže sve u celom svemiru. Celo fizičko telo jedinog Boga je u stanju pripravnosti da vam pomogne i Bog se silno raduje da mi postižemo brze rezultate. A dalje sve zavisi od nas. Koliko ćemo mi sebe tome dati? Koliko ćemo mi ličnog napora uložiti da steknemo ova znanja? Ja vam sad kažem, znanja su raspakovana. Ne morate vi sada da učite učenje Grabovoja 5 godina. Dođete na jednu obuku, temeljnu obuku, vid duše, koja je 6 meseci, i naučite ono što se pre učilo 10 godina. Ili dođete na neku obuku koja traje 21 dan. Da steknete uvid, da steknete praksu, 21 dan se radi praksa, i onda možete sami da dalje radite. Ako hoćete brže rezultate, uopšte za vas, za članove porodice, onda idete na obuke koje su dubinske, sadržajnije, koje duže traju. Ili idete na obuku za licencu, ili idete na obuku za strukturizaciju svesti, mada strukturizaciju svesti uopšte ne bih preporučila početnicima, odmah da vam kažem, možete da imate 15 doktorata, nećete razumeti materiju. Znači, pre strukturizacije svesti dođete na nekoliko drugih ili običnih obuka, ovih od 21 dan ili mesec dana, pa onda idete na strukturizaciju svesti. Na licencu mogu da idu i potpuni početnici, jer tu sve radimo od početka, a recimo na vid duše i tu mogu da idu isto početnici. Tačno ću vam reći gde možete, a gde ne možete, ali meni je važno kad dođete na obuku da vi dobijete brze rezultate. Nije meni važno da vi sad dođete na obuku i date novac i sad ste tu. Mene to ne interesuje uopšte. Mene interesuje da vi kad dođete na obuku, da vi dobijete rezultat. Da vi dobijete razumevanje. Da upravljamo svi zajedno i da se radujemo rezultatima. A taj novac koji ste vi dali za obuku, on odmah ide dalje, to morate znati, znači na tehničku službu, na radnike, na platforme razne, to odmah ide dalje i tako kako novac dolazi, tako i odlazi. Ja sam s tim u potpunom miru, jer znam da ovo učenje mora doći do svih. To je prosto program Boga. I kome bude trebalo, doći će da stekne ova znanja. Kome bude manje trebalo, doći će na ove seminare kraćeg tipa. Ali je bitno da svi krenu da upravljaju. To je najvažnije od svega. Ako interesuje dubina i da ovo odradite onako kako treba i da uložite u sebe ono što je najbolje i ono u čemu ćete najviše uživati,
To je sticanje znanja koje vam niko i nikad ne može oduzeti i ta znanja će vas voditi samo ka pozitivnim rezultatima. Dakle, ukoliko stvarno želite harmoniju, sreću, radost u svom životu, ovo je obuka za vas. Znači, ova obuka kreće polovinom meseca, zove se DIS 511, usklađeno dejstvo duše i svesti. Primetili smo da mnogi ne dobijaju brze rezultate zbog neusklađenosti u radu duše i svesti, a čovjek ima mnogo nerešenih zadataka i ciljeva i svaki čovjek želi to da rešava brže ili brzo. Neko želi odmah i sad. Ali bez mentora koji je prošao taj put može vam biti teško da dostižete željeno. Cilj ove obuke je da vas ubrzano vodi ka vašim ciljevima i zato se prijavite na +381 607 25 29 29. Dakle, redovna obuka sadrži 4 seminara uživo na temu duše i svesti i ova 4 seminara uživo će biti u stvari koncentrat znanja iz svih seminara o duši i svih seminara o svesti, kako o duši čoveka, tako i o duši Boga. Kako o svesti čoveka, tako i o svesti Boga. Za rane uplate koje traju 10 dana dobijate velike poklone, paket knjiga u vrednosti od 220 eura po inostranim cenama, individualne sesije sa trenerom, 5 ukupno, grupnu praksu od 21 dan, po 1 sat upravljanja i 1 sat ko želi da nauči više i dublje, mi nastavljamo upravljanja i duže, zato što se pokazalo da čak i 3 sata grupe rade u velikoj harmoniji, sreći i ljubavi i nikom se ne napušta taj rad kada radimo online, ali je bitno da znate da je to 1 sat, ako možete duže, u redu je, ako ne, 1 sat će biti sasvim dovoljno da vi izađete na tu putanju pozitivnih dešavanja, znači da vidite tačno put, da dobijete smernice, da to primenite i da imate rezultat. Najvažnije je sada do svega ovog, vi birate još jednu obuku u vrednosti od preko 1000 eura, vi ćete dobiti spisak obuka, znači to nije jedan seminar, to je uvek više seminara, 5, 8, 10, 12, kako koja obuka ima. I ovu obuku možete da slušate za 1 mesec, za 5 ili 11 meseci, kada god to vama odgovara. Znači, ne morate vi to sada da zbijete sve u jedan period i da kažete to moram sad i odmah. Završite ovu obuku, a onda polako uzmite ovu obuku koja vam dolazi na dar i koja će vam zaista činiti veliku uslugu, jer ćete izabrati da slušate ono što vas interesuje. I praksa od 88 dana podmlađivanje. Ovde ćemo raditi svi zajedno da dostignemo idealno zdravlje, da regenerišemo organe, da vratimo mladalačku vitalnu energiju, da odradimo kliničko i estetsko podmlađivanje. Radit ćemo 3 meseca, a možemo raditi još 3 meseca posle toga. Obično grupe to traže, pa nastavimo rad. Dakle, ono što ću vam reći sigurno, ja sam već krenula da pripremam ovu praksu, ovo će biti najbolja praksa do sada u odnosu naravno na ceo period koji je bio pre toga. Razlog je jednostavan, jednostavno i ja kao predavač sazrevam, dobijam dublje uvide, dublja znanja, sama postižem veoma brze rezultate. Dakle, imajte u vidu da ovu obuku nije lako pripremiti, jer meni svaki dan treba minimum 7 sati rada, ogroman je rad, ali su i rezultati značajni za sve koji budete hteli redovno da upravljate sa mentorom, da postignete idealno zdravlje i da izvršite estetsko i kliničko podmlađivanje i da vratite vitalnu mladalačku energiju. Sav materijal sa obuke će ostati trajno vaš. Ko želi da ide i na 2 obuke i DIS i praksu podmlađivanja, vi ćete dobiti i dodatni veliki popust. Pa se javite na +381 607 25 29 29. A mi ćemo sad odraditi tehnologiju koju smo radili puno puta i bitno je da je stalno ponavljamo kontakt sa svojom dušom. Dakle, praksa ćemo svaki dan ovo, bar po 5 minuta. Stavite svoje lepe ručice na svoju još lepšu dušu. Obratite se s ljubavlju i uđite u stanje dubokog mira i spajanja sa svojom dušom
jer mi se sad obučavamo da opštimo sa dušom, a duša se obučava da opšti sa nama posle ko zna koliko hiljada godina nekomunikacije. Znači, ovo jasno piše u delima Grabovoja da se i mi obučavamo komunikacije, da se i duša obučava komunikaciji sa nama. I radimo sad ovo iz stanja najveće ljubavi i radosti prema sebi i celom svetu. I naravno, pitajte svoju dušu sve što želite i sačekajte odgovor. Duša odmah odgovara, to da znate. Upravljamo sada.
Završetak upravljanja, već znamo, kažete tako jeste. I zahvalnost da izrazimo i Bogu i Grabovoju i svim upravljačima, naravno i našoj duši što nas je dovela na ovaj put razvoja. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Ukoliko želite knjige i seminare, možete pozvati na +381 6072529 29. Na našem sajtu pogledajte materijale, ima dosta toga. Ukoliko ste početnik, dosta toga imate da pročitate, da razumete i da se radujete novoj paradigmi postojanja.